Ćao ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu Jovanina kuhinja. Evo, Lav se uplašio, danas spremamo zeca, šalim se, nikad. On će biti moj mali pomoćnik, a danas ću vam pokazati ideju za lak i brz doručak. I ono što je bitno, ideja je samo moja, jedino moja. Smislila sam je jednog jutra kad nisam više znala šta da doručkujem. Neću lave tebe da spremam, ne sekiraj se, ti si ljubav moja jedina. Dobro, Ivan, ti si, ali Lavić je Lavić. Lave, nećeš da snimaš? Ne? Ništa. Spuštamo Lava dole i vodimo vas u novu epizodu Jovanina kuhinja. E sad, kad smo se otarasili od zeca zvanog Lav, ne sekirajte se, živi je, nadam se da će bude živ još dugo, dugo godina, da vidite sastojke koje su nam potrebni za ovaj brzi i, ono što je bitno, nedosadan doručak. Znači, ja nešto ne volim da imam mnogo jaja, ali tako jedno nedeljno uzem pa si spremim malo da promenim, jer samo jedem suhomesnato iskreno za doručak i to ne valja, znam da ne valja. Međutim, jaja koja ja samo su mi dosadna. Da li na oko, da li kajgana, da li kako, znači nekako mi fali mi nešto. I tako prošli put, kad su mi bila dosadna jaja, pala mi na pamet sjajna ideja. Sendvič s jaja, ali nije običan sendvič i sada ćete vidjeti sastojke koji su nam potrebni. Naravno, šta nam treba prvo? Jaja, mislim logično. Jaja tu su. E sad, meni je jedno jaje malo, tri su mi previše, znači za mene u ovaj sendvič idu dva jaja, također isto napravimo i za Ivana, dosta mu je. Njemu bi možda trebalo i 3, 4, 5, 6, ceo kornet, ali to je već njegov problem, ima da se rani kako ja kažem, nekako ono će bre. Jasno? Jasno mu je, dobro. Zatim vam trebaju suhomesnati proizvodi, kačkavalj i nešto kiselkasto. Imamo suvi vrat, imamo kačkavalj, nemam pojma koja je vrsta, totalno nije bitno, samo da nije biljni. To je tu pukakano. I imamo marinirani šampinjoni i steglu. Ako vi više volite slaninku, salamu, neku šunku, znači slobodno eksperimentišite i stavite šta god se vama sviđa, možete staviti neki krastavčići, kupus, šargarepu, kiselu, karfiolu, znači dajte mašti na volju, ludujte malo za doručak. Idemo dalje, šta nam još treba za ovaj sandvič s jaja, normalno treba nam hleb. Kad je u pitanju hleb, za ovaj sandvič preporučujem rezani hleb. Ja sam izabrala ovaj neki duguljast, vi možete izaberete bilo koji rezani hleb koji se vama sviđa, meni se ovaj sviđa i veličina i oblik i taman su mi, na primjer, ova dva parčića i više nego dovoljna da se lepo najedem za doručak. Kod mene je doručak lagan, znači ne preterujem ko za ručak i za večeru, nažalost, mada sam večeru izbacila u poslednje vreme, što se vidi, vidi se, da, gledajte li taj strukić, mislim, nećemo sad o meni, ipak ovo nije o meni, već o sendviču. I ima se ovaj sendvič, veš kako sam rešila, Ivane? Kako? Nedosadan sendvič s jaja. Znači, ne s jajima, da se ljudi ne zbune, nego s jaja, jer sam vrnetila, kad bacite neki padež iz upotrebu, ljudi se manje zbunjuju i sve im je jasno koje radite, a ne ovoj s jajima, s jaja na jaja i ostalo. Znači, nedosadan sendvič s jaja, gledajte sada kako se pravi. Šta nam još treba? Nemaš pojma, a? Nemam pojma. Pa ti praviš, pa stani, ali ti praviš ili ja pravim? Što za kasas čoveka. Treba vam još neki začini. Ja ću to da napravim da bude skromno što tiče začina, ali vi možete isto da ludujete, ako što sam rekla i malo pre, znači šta god vam padne na pamet i šta volite, stavite. Majonez, vegeta ili ti začin, C i čili u prahu. I što se mene tiče, to bi bili dovoljni sastojci za ovu papazijaniju, to jest sandvič s jaja, mada mogli bi dodamo i origano, sve i tu ne mrde. I dobavili smo se do origano, mi to sve imamo u kuću, domaćinska kuća, svi začini imamo normalno domaćini. Znači i origano, ako volite, ako ne volite, ne morate. I za malo zabranim još jedan od sastojaka, a to je u ovom slučaju maslac, vi možete koristiti i margarin ili šta god, samo nešto treba da se podmaže, ali to će vidite kasnije, znači maslac ili margarin vam je isto potreban za ovaj sendvič. Prva faza
ovog eksperimenta, šalim se, nije eksperiment, već sam spremala ovaj, jeste da ispržimo jaja na oči, to jest na oko, ali pre nego što se tigan zagreje i ubacimo jaja da se isprže, idemo, uzmemo maslac, ili ti puter, ili ti margarin, šta god imate u kući, ako nemate, kupite nešto, i premažemo jednu krišku. Evo, jedna kriška premazana, kriška leba, nemoj da ste bezobrazni, ne znam od koje razmišljate. Nemoj tamo mažete neke pogrešne kriške, barabe jedne, ja. Mnogo ste bezobrazni, mogli bi kažem. I sad, ta premazana kriška, sve se ulepi, naravno, naravno da jesam. I sad, ta premazana kriška ide ispod, znači okrećemo i stavljamo na pleh, na tepsiju, šta god da imate. I to radimo da sendvič ne bi zalepio u toku sljedeće faze. Što se mene tiče, ja ne bi ništa stavljala na ovaj pleh ili na tepsiju, jer mislim da će biti to previše masno, uljano, znači samo premažite margarinom donju krišku i čekajte moj sljedeći znak šta da uradite. Da li ste spremni za sljedeću fazu? Za sandviče s jaja su vam potrebna jaja, u ovom slučaju jaja na oko, ali će bude prskanje sad. Evo ga, ladna jaja, vruć dating, to je ta kombinacija. Ako vam jaja ne prskaju, znači da nešto radite pogrešno. Idemo, prva tura jaja gotova. Najteži deo posla sledi, a to je da izvadim jaja, da ne napravim katastrofu u kuhinju. Majka ima da mi šlogira. Naravno da se zalepila. Ali ću uspjeti. Evo se sekirate. Sad ćemo malo rukice da upotrebimo. Evo, jedno jaje, dva jaja. Pa majstor. Kad je čovjek majstor, sve mu ide. To je to. I druga tura ide. E sad, ja bi si normalno napravio jedan sandvič, ali od ovog Ivana čovjek ne može ni na mir da jede. Znači, bilo bi malo bez veze s vama ja da jedemo da me gleda kod Jackie pred kasapnicu. Bilo bi. Meni je glupo zbog ljudi što će vidjeti, znači ti... Pa znam. Možda ne jedeš 3 godine komorno. Sljedeća faza, so ili vegeta, ja volim vegetu, vi ako volite so možete stavite koje god hoćete, ako ne volite slano ne moram ništa stavljate, to je i mnogo zdravije, međutim ja sam zavisnik od soli. Eto, priznala sam. Čips. Žena neslana. Žena neslana, čips i so su moje najveće zavisnosti i ne mogu da jedem neslanu hranu, znači kada je hrana neslana da ništa ne valja i zato idemo malo vegetica, ali stvarno malo. Malo, ako preteram, Ivane... Sad ćemo da vidimo. Ako preteram, spreči me! Dosta? Ne. Malo vegetica, eto. Zatim dodajemo čili, ako ne volite ljuto, vi nemoj stavljate, logično. Ja ovaj čili u prahu prosto obožavam zato što nije mnogo ljut. Ja nisam neki ljubitelj baš na koji da bude mnogo ljuto, ali dam mu na ko, šmek mu baš da. Ajde bre, izlazi. Ne sremuj se pred kameru, izađi. Posramio se ovaj čili. I sad ide moj omiljeni deo, to su suhomesnati proizvodi. U ovom slučaju suvi vrat. Mnogo ga volim zato što je malo masan, onako je sočan, onako je baš je kaloričan. A opšte je postao da ja volim sve što nije zdravo. To je stavite po želju, znači ja ću stavim mnogo. Ređemo na sendvičić, jedan. Nek ima, nek ide život, pa ređemo na sandvičić drugi. Da li ludujemo dok spremamo, udari se, ludujemo dok spremamo ovaj nedosadan doručak s jaja. Umeđu vremenu dok sve ovo ređete, trebalo bi da uključite rernu na šporet, na koliko hoćete. Ja sam uključila na najjače, jer to treba samo posle da se zapeče malo, čisto onako da hleb, to jest da korica hrska, onako je lepo da bude krc, krc, krc. Tako da dok ovo radimo, rerna je uključena da se zagreje i da bude spremna za akciju. Kačkavalj isto stavite koliko volite, ja volim dosta kačkavalj. Iz moje priče da se primetiti da sve volim da ima i više nego dovoljno. I posle kačkavalja idemo malo
kisela iz animacija, a to su pečurke, vi možete staviti krastavčići. Ja pečurke volim zato što onako preseču ga malo, znate. Idemo, za mene samo majonez. Ili majonez. Ali to je sve jedno isto, ako niste znali, ja ću vam kažem. Ja više volim majonez, već to je malo više majonez kod mene. Ivan je rekao samo dve tačkice, ja ću samim tri. Jedna tačka, dve, tri tačkice. Da li to uredi, Ivane? Ima više od tri tačkice. To je bilo je tamo. I insistirao je na kepaču, što bi rekla mala deca. Mi odrasli ga zovemo malo kečap. Ja baš volim miris od origana, ako niste znali. Nekako, baš me asocira na nešto lepo. Na picu možda. E sad ja se zajebala kad sam kupovala origano, zato što ima ogromnu rupu. Da, nema da te nakon nema letske rupice i moram ovako bukvalno. Da ne bi bilo svašta i ne bi samo jeli origano, onda ćemo to tako. Ajde, čovjek se mora snađe, koji vi kaže? Ako se ne snađete, ne baliste ga sve u životu. Onda idemo dalje hleb. Ovako bi trebalo da je ispravno, da. Ali ono što je bitno, nikako ne pritiskajte sendvič, to ću vam pokažem na kraj što ga ne pritiskate. Znači samo nežno stavite hleb preko. Evo stavili smo i drugi nežno, znači nežno. I onda još jednom premažete s maslac, margarin, šta god da imate, ali sve to radimo nežno. Revna je zagrejana i sad ide još jedna faza pripreme ovog sandviča. Znam da možda kad me gledate izgleda komplikovano i da traje dugo, ali ne traje dugo, nego treba mnogo vremena da se sve ovo snimi. Tako da se ispriča. Da se ispriča, ja volim da pričam ako niste znali do sad. Da, super, to je ta temperaturica. Na maks sam stavila revnicu, zatvaramo i čekamo po volji, znači svojevoljno, kad god vi mislite da treba se zvadi, tad ga vadite. Olad je revno. Pa dobro, moram ispričam. Zatvaraj. Ajmo, ajmo, gotovo. Domaćice, manje zbori da ti doručak ne zagori, na ivicu je bilo. Au, a će da krcka. Uuu, ali miriše, gledaj šta je. Ali bukvalno dve sekunde mu je prilo da zagori. Kung fu, domaćica! Da li ste spremni? Spremni ste. Vodite red od prstići. Ovo je vruće, ali ja sam iskusna i nema greške. I to je to, dragi moji. Evo ga. Prelazam ruke, ne se sekirajte. U toj kad se posekirate, ja ću se gledati, neće ga vidjeti, mislim. Realno. E pa, dragi moji, drage moje, to vam je taj čuveni, nedosadan sendvič s jaja. Ja sam sigurno da vama nije bilo dosadno, nije ni meni. Malo sam se zagrejala i umorila. I ogladnila sam. Kako vam se čini, a? Čekaj me, Mune. Ivan je izrazio želju da ovog puta zajedno probamo. Pa da se vidi da jedemo. Vidi ti se tebi da jedem, sekiraj se, ako te ne snimam, vidi se da jedeš, Ivane. Hoćeš ti prvi ili ja prva, ili ćemo zajedno? Zajedno. Ivan je znači uzeo bolji. Bolji nego je ovaj kečap, za mene kečap. Jedi tamo. Ajmo zajedno. Tri, dva, jedan. Odlično. Nije sam ga ja spremala. Ali sam pravi majstor. Priznaj. Ne možeš da čekaj da se odjavimo. Kaj si mi upao u kadar onda? Taman.
zanemarite ovu situaciju. Sendvič je baš kakav treba, nije loše što ga malo više uletila vatra, jer baš onako lepo krcka, kod da ste u neki fashion restoran, neka ludila, konobari, tamo vas služe, a ovaj sendvič bi koštao jedno 150 do 200 evra, ali biste mogli da ga slikate ili se tagujete tamo da ste na neko mesto, a ovdje da ga spremite sami kod kuće, o to nema ništa, ali sam sigurna da ćete uživati u ovom sendviču. Kome se svidio video? Odmah nek se subscribe-uje, jer zna da je ovaj kanal vrlo veoma zanimljiv. Putujemo, spremamo, šalimo se, zebavamo mene najviše, što je sasvim korektno, ja se ne ljutim. Imam se ljuti kad ga zebavam nekako to video, ali to isečemo. Neću se pričamo o tome, ovo nije vreme za naše razgovore intimne, Ivane. Video se zove Nedosadan sendvič sjaja i to je moj patentirani sendvič i koji pokuša da ukrade pravo na ovaj sendvič i da ga patentira on i da ga tužim. Šalim se, apelujem na vas da probate ovo kod kuće da napravite jer je stvarno zanimljiv, ima različite ukuse, ko ne voli dosadna jaja, isto kao što ja ne volim dosadna jaja, mislim, uglavnom su dosadna, ali u ovaj sendvič jaja postaju veoma zanimljiva i da znam kako to zvuči. Prijatno ljudi, ovo je nama doručak, zamislite kako je kad spremate i snimate, a gladni ste. Mislim da imam već doručkovao kod kuće. Nisam. Onda u redu, jedi. Ajde, ćao, doviđenja, prijatno i hvala što ste gledali ovaj video. Jedi sad, jedi!